Život je bogatstvo. Godinama smo John i ja putovali po celom američkom kontinentu. Obilazili smo i do 100 gradova u toku jedne godine. Radili smo sa raznim finansijskim institucijama i znate šta me uvek zbunjivalo? Ti ljudi su radili sa novcem, ali kao da to uopšte nisu shvatali. Većina njih ga nije čak ni imala. To me je podsjetilo na ono što je Bernard Brook jednom rekao. Zbunjuju me ljudi sa Wall Streeta koji ceo život rade sa novcem. Oni misle da su uzbuđeni zato što zarađuju novac, a prava istina je da zarađuju novac zato što su uzbuđeni. U mojoj knjizi postoji priča o Pat i Johnu. Oni su moji prijatelji. Pre otprilike 6 godina, početkom novembra, smo se našli u hotelu Prince. Bilo je očigledno da se ne slažu najbolje i ispostavilo se da je to tačno. A znao sam i zašto. Nikada nisu seli i napisali na kartici ono što žele. Tog prepodneva se kod njih mogu osjetiti jak negativni naboj, dok sam ja naprotiv bio veoma dobro raspoložen. Pitao sam Johna da li postoji nešto što oni žele. On mi odgovorio da Pat i on žele svoju sopstvenu kuću. Rekao sam im, pa idite i kupite je. Ne možemo, rekao je John. Pitao sam zašto? Odgovorio da nemaju novca. Rekao sam mu, Johne, novac vam uopšte nije potreban. Neki od vas misle da je ovo što sam rekao smešno, a tako su i oni mislili. Pitali su me, kako to misliš, ne treba nam novac. Pa šta će vam novac kad još niste ni doneli odluku da kupite kuću? Znate, to je razlog što mnogi ljudi ne žive onako kako bi želeli. Izgovaraju se da nemaju novca, a u stvari im novac i nije potreban sve dok ne donesu odluku da urade ono što žele. Rekao sam im da će se useliti u novu kuću do Božića, uzeo sam kalendar i zaokružio 18. decembar. Na posao. Razmislite kako ćete da kupite tu kuću, a ne zašto ne možete da je kupite. Ja se ne razumem u nekretnine i ne mogu da vam dam savet, ali znam ženu koja se time bavi. Ona radi nedaleko od hotela Prince i zove se Natalie Kopman. Sada je Natalie Wosterman. Prošle nedelje sam bio na njenom venčanju. Rekao sam joj, Natalie, ovdje imam 2 beznadežna slučaja, htjeli bi da kupe kuću, a nemaju para. Sjećam se kako mi je odgovorila, sjajno. Ali je i pored toga odlučila da im pomogne. Rekao sam joj da John i Pat imaju u glavi predstavu o kući kakvu žele. Zamolio sam je da ih sasluša dok i sama ne dobije sliku kuće koju žele i da zatim potraži takvu kuću, raspita se za cenu i da im javi. Pretpostavio sam da će biti jeftinije nego što su očekivali. Oni su znali samo da kuća mnogo košta, a nisu imali predstave koliko bi to moglo da bude. Na dan 18. decembra, baš kako sam zacrtao na kalendaru, uselili su u kuću u ulici Bar, Willydale, Ontario. Živjeli su u toj kući nekoliko godina, a zatim su je prodali uz dobru zaradu. Žena koja je kuću kupila od njih je večera sa nama. Molim vas, ustanite. Vera Kozel je tu kuću kupila, je li tako, Vera? Da, hvala, Vera. Vera je živjela u kući nekoliko godina, a zatim ju je prodala opet uz dobru zaradu. To je bilo pre 5-6 godina. Gospođa koja je kupila je u njoj živjela neko vreme, a zatim su je 15. decembra kupili moj sin i njegova žena. Na 19. strani priručnika vam preporučujemo da odredite tačan datum odlaska na konsultacije kod stručnjaka. Većini ljudi je potrebna pomoć kod ovakvih problema. Ja otvoreno priznajem da se ne razumem u ono što nije moja oblast, kao i većina ljudi. Uradite ono što su Pat i John uradili, tražite stručan savjet, donesite pravu odluku, zapišite datum i počnite da radite na tome. Jutro smo počeli sa pričom da kada razmišljamo to činimo u slikama. Sliku još možemo nazvati i predstavom.
To je predstava koja se javlja na ekranu u našem mozgu. Cijelo jedno poglavlje u našoj knjizi se zove Tvorac predstava. A tim imenom možemo nazvati bilo koga od nas. Pozivam Johna da izađe za govornicu. On će vam dati uvodno izlaganje o tvorcu predstava. Jeste li spremni? Jesmo. Kako se osjećate? Divno. Pre par godina mi se ukazala prilika da radim u nekim obrazovnim institucijama. Koliko vas ovde ima iz Misage? Znači, ovde imamo neke ljude iz Misage. Znate one dve divne zgrade koje se nalaze na severnom pravcu puta broj 10? Jedna od tih zgrada je sud, a u drugoj se nalazi državna škola. Ja sam u jednoj od te dve zgrade držao predavanja. Svaki put kada sam tamo predavao, govorio sam o ovoj temi, o psihokibernetici, i to zato što mislim da je ova tema osnov ne samo za prodaju, već i za sam život. Smatram da je Maxwell Maltz napisao najbolju knjigu koja govori o psihokibernetici. Na svakom od svojih dosadašnjih predavanja sam crtao ovu skicu i u njen donji deo, za koji smo već napomenuli da predstavlja podsvest, bih stavio ideju. U ovaj oblačić koji predstavlja ideju stavljam dva slova, S i I. Jer oni predstavljaju ono što nazivamo self-image, ili predstava koju imamo o nama samima. Razmislite o ovome. Svako od svojih predavanja sam počinjao na potpuno isti način. Obično sam počinjao ovom rečenicom. Na univerzitetima danas ne postoji problem droge. To važi za sve visoke škole, gimnazije i ostale škole u našoj zemlji. Posle ove rečenice bih namerno napravio pauzu od otprilike 30 sekundi i sišao sa podijuma. Obratio sam pažnju na reakcije publike. Ljudi su se gurkali, šaputali jedni drugima. Gde su ovoga našli? To nije čudno, jer je moja izjava stvarno zvučala suludo. Bob vam je jutro spominjao simptome. Korišćenje droge je simptom iza koga se krije uzrok. Ne postoji ni problem droge, ni problem alkoholizma, niti postoje finansijski, društveni i produktivni problemi. Jedini problem koji postoji je problem predstave koju imamo o nama samima. Stavite svoje kape za razmišljanje i analizirajte malo ovu ideju. Ja sam vam jutros rekao da svaku informaciju koju vam Bob i ja ovde prezentujemo možete da odbacite ili da je prihvatite. A možete i da je zanemarite. Na kraju sam vam rekao da ne prihvatite, ne odbacite i da ne zanemarite ono što budete čuli. Ali dodao sam, samo budala ne bi saslušala ideju, razmotrila da li ta ideja može da se menja, poboljša i dovede do željenog rezultata, koji će vam omogućiti srećniji, zdraviji i produktivniji život. Predstava koju imamo o nama samima određuje granice našeg uspeha u životu. Ne možemo da nadigramo tu predstavu koju imamo o sebi. To nikada nećemo učiniti. Bilo da se radi o telesnoj težini, prihodima ili o društvenim odnosima, predstava koju imamo o nama samima će odrediti granice uspeha u bilo kom području našeg života. Razmislite o tome.
Vratit ćemo se na trenutak u ona davna vremena kada je Sokrat podučavao svoje učenike. Sokrat je mnogo podučavao, ali je malo pisao. Zato je Platon, koji je bio Sokratov učenik, zapisao ono što je od njega naučio i mi danas, zahvaljujući tome, možemo da imamo uvid u Sokratovo delo. Sokrate je odlučio da koristi analogiju kao sredstvo kojim će uputiti ljude u svoj sistem vere, u svoju ideju o predstavi koju čovek ima o sebi i o tome kako je kontrolisati. Evo kako je on to učinio. Rekao je svojim učenicima da probaju da zamisle zatvorenike koji se nalaze u tamnici u pećini. Oni su u toj tamnici od rođenja i vezani su jedan od drugog pored zida. Lanci su im vezani oko vrata, gležnjeva i ruku. Svi stoje u istoj liniji. Mogu da sednu, da ustanu, da okrenu glavu levo i desno i da naprave korak napred i nazad. Ova situacija me asocira na mnoge od nas koji za 50 godina svog života nisu imali hrabrosti da krenu ka svom cilju jer se plaše da neće dospeti do njega, a ne smeju da se vrate nazad jer se plaše neuspeha. Izgleda da ne razumemo da je to posljedica predstave koju imamo o sebi. Sokrat dalje kaže, zamislite da oni nikada nisu videli ljudsko biće, jer je tamnica mračna i zbog toga ne mogu da vide jedni druge. Ispred njih se nalazi veliki zid na kome se kreću senke i o taj isti zid se odbijaju glasovi, tako da izgleda kao da senke govore. Da li me pratite? Da. Senke i glasovi dolaze iz drugog dela pećine. U tom delu se kreću ljudi, ne znajući za postojanje zatvorenika. To su gusari koji idu sa mora i unose u pećinu svoj plen. Oni hodaju sa bakljama i na taj način se njihove senke pojavljuju na zidu u koji zatvorenici gledaju. Njihovi glasovi putuju do tamnice i zatvorenicima se čini da su te senke stvarne. Oni naime ne znaju šta se dešava iza njih. Zamislite da je jednog dana pukao lanac koji je vezivao zatvorenika koji se nalazio na kraju reda. Zamislite, on stoji i odjednom okovi padaju. Pošto su mu okovi pali, on ugleda svetlost koja dolazi iz drugog dela pećine. Svi mi smo programirani da se krećemo u pravcu svetlosti. Znači, svako od nas je genetski strukturiran da se kreće u pravcu svetlosti. Zasadite krompir u podrumu. On će rasti u pravcu bilo kakvog izvora svetlosti koji dopire do njega. Dakle, zatvorenik je ugledao svetlost i počeo da se kreće u njenom pravcu. Šta mislite, da li će kada počne da se kreće doći do nekog novog saznanja? Da. A kada se približio otvoru, otkrio je blesak koji ga je zamalo oslepeo. Ali pošto je genetski strukturiran tako da mora da se kreće u pravcu svetlosti,
počeo je da se penje. Šta mislite, da li je prilikom tog uspona osjetio strah? Jeste. Kada je stigao na vrh, ugledao je nebo, oblake, drveće i sve lepote prirode. Zar ne mislite da je bio iznenađen? Jeste. Kada je izašao napolje, čuo je glasove drugih zarobljenika koji su vikali: vrati se, bit ćemo ti zahvalni ako nam kažeš šta se nalazi izvan pećine. Mislite li da mu je stalo do njihove zahvalnosti? Ne. A da se vratio i ispričao im šta je otkrio, da li mislite da bi mu verovali? Ne. A da se vratio dole, oni bi rekli: vidite, bio je gore, ali se vratio ovamo, znači da je ovde u tamnici bolje. Vidite, opasnost je u tome što nikada nećete pobeći iz podzemne tamnice ili zatvora dok ne budete shvatili da se u njemu nalazite. Mnogi od nas su isti kao ovi zatvorenici koji žive u podzemnoj tamnici. Onog trenutka kada predstavimo sami sebe onakvima kakvi bismo želili da budemo ili kakvi bismo mogli da budemo, pazite, tada ćemo zauvek biti uhvaćeni, odvučeni u podzemnu tamnicu u kojoj će nas zatvorenici uzeti za taoca. In the underground den. By the prisoners in an underground den. Something quickly that I had on here and it's disappeared. Way over in Africa. Ukratko ću vam ispričati još jednu sličnu priču koja se dešava u Africi. Tamo ljudi tek rođenom slonu stavljaju lanac oko noge. Taj lanac stave na mali kolac koji zatim pobodu u zemlju. Danima mališa vuče lanac i kolac, ali je tada suviše slab da bi mogao da ih pomeri. On se trudi danima i danima, ali uskoro odustaje, jer je suviše slab da bi se oslobodio. Znate, kada prođu godine i taj mališa odraste i postane sposoban da vuče železničke vagone i kada je u stanju da povuče masu koja je 10 puta veća od njegove, na kraju radnog dana mu stave lanac oko noge i vežu ga za onaj mali kolac. To je nešto što bi on u trenutku mogao da izvuče, ali on stoji vezan i neće da se pomeri. Jedina stvar koja može da ga natera da povuče lanac je vatra. Inače, on može da stoji vezan i da umre od gladi. Šta u stvari vezuje tog slona? Vidite, slon nema predstavu o samom sebi, ali evo najinteresantnije stvari na svetu koju možete da naučite i o kojoj će vam Bob kasnije govoriti. U ovoj sali ne postoji čovek koji se rodio sa predstavom o samom sebi. Ja sam to otkrio u ovoj knjizi i to je za mene bilo jedno od najvećih otkrića. Ali niko na svetu ne ume bolje od Roberta da objasni kako da tu predstavu o samome sebi usavršimo. Na početku 21. strane piše: ideje koje se nalaze u ovom poglavlju mogu za vas da predstavljaju veliki pomak, jer je stvaranje predstave o sebi veoma podsticajna ideja. Hteo bih još jednom da naglasim da ne znam ni jedan način da za pola sata ili 20 minuta unapredite svoj život toliko koliko možete ovde kod nas. Predlažem da ponovo pogledate ovu kasetu i pročitate priručnik nekoliko puta. Ako uzmete samo ovo poglavlje i ako ga budete provežbavali tokom jednog meseca, vaš život će se potpuno promeniti.
Goethe, veliki nemački pesnik, je davno rekao: da bismo mogli da uradimo nešto, prethodno moramo da budemo nešto. Vidite, postoji velika borba između onoga što ste sada i onoga što biste želeli da budete. To što ste sada ovakvi ne znači da ćete takvi ostati. Mi radimo na tome da postanete ono što želite. Znači, da bismo nešto uradili, prethodno moramo da budemo nešto. Većina ljudi umire, a da ne shvati moć stvaranja predstava. Morate da shvatite da je ta ideja u ovom poglavlju čvrsto povezana sa novcem i sa mnogim drugim područjima života, kao što ćete kasnije vidjeti. Kada jednom budete usvojili koncept stvaranja predstave o sebi, moći ćete vrlo efikasno da ga primenite na sve što poželite. Promene u društvenim odnosima će vas potpuno zapanjiti, a i vidjet ćete kako ćete se osjećati. Znate, neko će vas ogovarati, to će vas pogoditi i odbiti se od vas, jer ćete shvatiti da ste pod kontrolom. Vi ćete biti pod kontrolom, jer stvaranje predstave o samome sebi eliminiše kompeticiju iz vašeg života. Razmislite o ovome. Profesionalci stvaraju, a amateri se takmiče. Hajde da povisimo nivo energije i pozovemo Roberta. Hvala, Johne. Na 22. strani vašeg priručnika postoji poglavlje koje govori o stvaranju predstave o samome sebi. Pročitajte ga ne jednom, već 2 ili 3 puta. Ja sam otkrio da kada nešto pročitate više puta, počinjete da otkrivate različita značenja teksta. Negde sam pročitao da kada čitaš dobru knjigu po drugi put, ne otkrivaš u njoj nešto što prvi put nisi video, već otkrivaš u sebi nešto što ranije nisi imao. Znači, kada nekoliko puta budete pročitali ovo poglavlje, primetit ćete da se vaš odnos prema njemu menja. Predlažem da posle ove lekcije sednete i da, pošto shvatate problem na novi način, zapitate sami sebe: koje oblasti svog života želim da promenim? Pogledajte kakve ste rezultate imali do sada i na dnu 22. strane napravite listu rezultata koje biste želeli da postignete. Na početku 23. strane se nalazi rečenica koja potiče iz velike knjige koju je napisao Maxwell Maltz, a naslov je Psihokibernetika. Ova reč je grčkog porekla, psiho na grčkom znači razum, a kibernetika je nauka koja se bavi kontrolom i komunikacijom u našem sjajnom umu. Maltz je rekao da mi radimo, ponašamo se i osjećamo. Dakle, radimo, ponašamo se i osjećamo vibracije oko nas, na osnovu čega stvaramo predstavu o nama samima i nikada ne izlazimo izvan okvira ove šeme. Ovo je kamen spoticanja za mnoge ljude. Uskoro ćete čuti priču jednog čoveka koji je napravio velike promene u svom životu zahvaljujući tome što je shvatio ovu jednu jedinu ideju. Ja vam tvrdim da je taj čovjek bio sjajan i pre ove ideje. Ona je predstavljala malu promjenu kakva je možda baš i vama potrebna. Maltz objašnjava da je predstava koju imate o sebi premisa, osnov i temelj. To je samo ideja u vašoj glavi, ali je na njoj izgrađena cela vaša ličnost. On dalje kaže da ona ne samo da određuje vaše ponašanje, već određuje i okolnosti u kojima se nalazite. Zaista treba dobro mućnuti glavom da bi se ovo shvatilo. Kako jedna ideja koju imamo u glavi može da menja okolnosti u kojima živimo?
Kada budete završili ovaj seminar, znaćete kako životne okolnosti mogu da se promene. Uveravam vas, kada budete prepravili predstavu o sebi, kada budete prihvatili ovu ideju o tome kakvi biste želeli da budete i naučite kako da je usadite ovde, za tren oka će se vaš život promeniti. Ne možete reći da razumete nešto sve dok ne budete u stanju da to nešto objasnite nekom drugom i da on to razume. To je još davno napisano. Ja sam to napisao. Pre toga sam pročitao ovu knjigu i sada je čitam svake godine. Pre nekoliko godina mi je prišao jedan učesnik seminara i pitao me: Bobe, da li znaš šta znači reč psihokibernetika? Ja sam rekao, da, to je, pa, jedino što mi je padalo na pamet je rečenica koju je dr. Moltz napisao na koricama knjige. Ne možeš da kažeš da razumeš nešto sve dok ne budeš u stanju da to drugome objasniš tako da i on razume. Ja nisam bio u stanju da objasnim. Ovo poglavlje na 23. strani je preneseno iz ove knjige. Ponovo sam pročitao knjigu i počeo ozbiljnije da je proučavam. Isto to sam uradio sa još nekim knjigama koje se bave psihokibernetikom. To je prilično teška materija. Hajde da zajedno pročitamo par rečenica. Kibernetika je nauka koja se bavi kontrolom i komunikacijom kod živih bića i nekih mašina. Bazira se na pretpostavci da živa bića i neke mašine imaju čula koja šalju informaciju uz pomoć koordinisanog mehanizma vašeg nervnog sistema. A ako čitate ovo poglavlje, može da vam se desi da preskočite ovaj pasus. Morate da priznate da ovo što sam sada pročitao nije baš lako razumeti. Ja sam vam to pročitao i vi ste me slušali. Ali se sada pitate, da li bih ja to zaista mogao nekome da objasnim? Ja to nisam umeo. Zato je veoma važno da se sve sluša više puta. Jednom smo sedeli na pauzi između dva predavanja i prišao nam je čovek koji je već ranije pohađao naš seminar. Rekao da je ovo sada mnogo drugačije. Ja sam odgovorio, uvek je drugačije. To je zato što je sada vaša svest na mnogo višem nivou i možete da vidite nešto što ranije niste bili u stanju da vidite. Okrenite 24. stranu. Ona je podjednako važna kao i prethodne dve. Zamislite da ovaj krug koji se nalazi na vrhu 24. stranice predstavlja termostat u vašoj kući. Namestit ćemo termostat tako da kontroliše temperaturu u kući i da je drži na 20 stepeni. Znači, postavili smo mu cilj. Ovaj aparat ima u sebi senzore koji beleže eventualno odstupanje od postavljenog cilja i koji u slučaju tog odstupanja aktiviraju koordinirane mehanizme. Pretpostavimo da je temperatura sobe 20 stepeni i da neko ostavi otvorena ulazna vrata. Odjednom postaje hladno jer živimo u severnom delu Severne Amerike i temperatura naglo pada na 18 stepeni. Senzor u termostatu beleži ovu promenu i šalje poruku električnom sistemu u kući do peći koja se pali i greje sve dok se temperatura ne vrati na 20 stepeni. Da bacimo pogled na još jednu mašinu. Recimo da je ovo avion. To nije lepo od vas. Kao da biste vi umeli lepše da nacrtate. Ovo je dokaz da nisam išao u umetničke škole. Ovaj avion poleće sa međunarodnog aerodroma u Torontu i leti za Los Angeles u Kaliforniji.
Kada napusti područje aerodroma Toronto, pilot uključuje kibernetički mehanizam. Odnosno, uključuje se automatski pilot. Onda čovjek sa 4 štrafte prošeta kroz avion i pita vas kako ste, poželi vam prijatan put. Ja obično sedim i molim Boga da se vrati u onu kabinu napred. Nije mi nikada bilo prijatno kada smo bili na nekoj ogromnoj visini, a DASA koji je zadužen za upravljanje avionom se šeta okolo i zanima se za moje zdravlje. Jednom sam odgovorio, osjećao bih se mnogo bolje kada se vi ne biste šetali po avionu. Zapravo ne bi bilo neke razlike. On može sve vreme da sedi u kabini, ipak kontrola nad avionom ima automatski pilot, odnosno kibernetički mehanizam. Pretpostavimo da taj avion uleti u oluju i skrene sa kursa. Automatski pilot će registrovati promjene u odnosu na postavljeni cilj. Ako se to ne bi desilo, ovaj avion bi verovatno završio u vodama oko Meksika. On šalje poruku kroz elektronske uređaje u avionu i krila menjaju položaj i avion se vraća na staru putanju. Sada bacite pogled na ovo dvoje ljudi na 24. strani. Nacrtaću samo jednog od njih. Ovaj čovjek ima predstavu o samome sebi. Recimo da je po zanimanju trgovac ili, na primjer, učenik. Recimo da ovaj prodavac svake godine proda robu u vrednosti od $1.000.000. Znate, velike kompanije koje se bave trgovinom mogu već na početku godine da vam kažu kakve će rezultate imati u prodaji do kraja godine. Oni organizuju neku vrstu takmičenja među trgovcima i za nagradu ih šalju na odmor na egzotična ostrva. Te kompanije već na početku godine znaju koliko avionskih karata treba da kupe i koliko sobu u hotelu treba da iznajme. To je zato što ljudi ne iskaču iz ustaljenih normi. Oni su zarobljeni u svakodnevici, a ovaj slučaj možemo da prenesemo i na učenika koji je dobio 3. Vratimo se prodavcu. Recimo da je na nekom sastanku bio pohvaljen. On je posle toga veoma motivisan i u sljedećoj nedelji prodaje robu u vrednosti od $350.000. Njegova predstava o samome sebi prima poruku o odstupanju od predviđenog cilja i ta poruka se dalje prosleđuje kroz nervni sistem do mozga, što dovodi do promjene u njegovom ponašanju i on se opet vraća na ustaljenu putanju. Ali može da se desi da trgovac uđe u period kada za mjesec dana ne uspije ništa da proda. Predstava o samome sebi beleži tu informaciju, šalje uz pomoć nervnog sistema i mehanizmi ponašanja se ponovo menjaju. Prodaja opet kreće i na kraju godine suma iznosi $1.000.000. Sada da porazgovaramo o učeniku koji izveštava roditelje o 3 koju je dobio. Roditelji su besni, ne dozvoljavaju mu da gleda televiziju, sklanjaju bicikl, ne sme da se viđa sa devojkom ili mladićem. Znači, vrše pritisak na dete i ocena mora da bude popravljena. Na sljedećem testu će učenik dobiti čistu peticu. Predstava o sebi registruje ovu promjenu, šalje informaciju nervnom sistemu i obrazac ponašanja se menja, tako da se učenik uskoro vraća u uobičajeno stanje. Znači, ovo im stvara probleme, ne ono što bi oni želeli da budu, već ono što jesu. Na dnu strane znači taj crtež. Na 25. strani piše rezultati kontrolišu vas, vi kontrolišete rezultate. Na 62. strani moje knjige možete da pročitate priču o Johnovom i mom prijatelju. Taj čovjek je pre 38 godina počeo da se bavi životnim osiguranjem na jugu Sjedinjenih Američkih Država. Tada je imao 23 godine i upravo je završio fakultet.
3 godine je radio kao agent osiguranja. Zatim je prešao u menadžment. Nešto kasnije je postao potpredsjednik prodaje za države Kansas, Missouri, Texas, Louisiana i Mississippi. John i ja smo tada počeli da sarađujemo sa njim i mogu da vam kažem da je on dobar čovek. U to ne treba sumnjati. Njega ljudi i vole i poštuju, a između to dvoje postoji velika razlika. Taj čovjek je odlučio da više ne putuje i poželeo da se vrati svojim korenima. Pitao sam mnoge ljude koji su pohađali naš seminar da li su sami odabrali kuću u kojoj žive. Nikada nisam video mnogo podignutih ruku. Ovaj čovjek bi mogao da podigne ruku. Bio sam u njegovoj kući, spavao sam i jeo u njoj. I mogu vam reći da je to jedna od najljepših kuća u kojoj sam ikada bio. Ona je više od kuće, pravi udobni dom. Kada uđete u nju, osjećate se dobrodošlim. Okružuje vas pozitivna energija. Ovaj čovjek ima prelepu suprugu. Ona je stvarno nešto posebno. Ovaj čovjek nije samo dobar trgovac, već i dobar otac. Ima 5 dece i 19 unučadi. On živi u gradu koji ima 17.000 stanovnika, a prosječni prihod po stanovniku je ispod državnog prosjeka. I pored toga, on ima najveću agenciju za osiguranje u celoj Americi. U njegovoj agenciji radi 60 agenata prodaje i 8 menadžera. To je stvarno fenomenalno. On vodi jednu od, već najveću i sigurno najuspešniju agenciju. On je zaista veoma poseban čovjek. Molim vas da ustanete i poželite ovom čovjeku dobrodošlicu. To je Paul Hatzi iz Pittsburgha, Kansas. Kada sam razmišljao o tome šta je najvažnije u životu, došao sam do zaključka da je važno za početak imati neki cilj. Zamislite kada bi 2 ekipe počele fudbalsku utakmicu, a da nemaju golove. To bi bila potpuno besmislena igra, jer ne bi bilo rezultata. Svaki čovek mora da ima svrhu življenja, mora da ima svoj cilj. Pitanje je, zašto ste vi danas ovde? Došli ste zato što želite bolji život. Ispričat ću vam kako ove ideje koje vam je Bob pominjao mogu da utiču na vaš život i šta mogu da učine za vas. Ako zaista imate veliki životni cilj, morate odmah da počnete da donosite odluke. Šta ste spremni da date? Čega da se odreknete da biste dobili ono što želite? Vidite, najveći zakon prirode je zakon uzroka i posledice. Emerson ga naziva zakonom nad zakonima. Ovaj zakon kaže da u životu možeš dobiti samo onoliko koliko si u njega uložio. Zašto onda ne ostvarujemo svoje ciljeve? Da li vi znate zašto se to dešava? Razlog je univerzalan i zove se strah. Strah od neuspeha je razlog što mnogi ljudi ne pokušavaju da urade neke stvari. Šta ako pokušam pa ne uspem? Šta ako me neko nešto pita, a ja ne umem da odgovorim? Znate, kada sam bio mladić, održavala se školska igranka. Devojke su stajale pored jednog zida, mladići pored drugog.
Ester je bila najlepša devojka u školi i najbolje je plesala i ja sam strašno želeo da igram sa njom. Ali plašio sam se da joj priđem i da je zamolim za ples, jer je mogla da mi kaže neću da igram sa tobom jer imaš bubuljice. Tada bih morao da se vratim nazad, a društvo bi mi se smejalo. I tako nisam uradio ono što sam želeo, jer sam se uplašio da probam. Dozvolite da vam ispričam kako sam prevazišao strah od neuspeha. Strah od neuspeha možete prevazići ako sebi postavite cilj koji je toliko vredan da možete sebi da dopustite čak i neuspeh. Nešto što je zaista vredno pokušati. Ja sam utvrdio da je neuspeh veoma pozitivan deo naših života. Ne možete uspeti ako ne postoji neuspeh i obratno. To je lice i naličje života. Ja sam o tome dosta razmišljao. I kada sam vam malo pregovorio o cilju, koji je vredan čak i neuspeha, mislio sam na svoj veliki cilj, a to je zasnivanje velike porodice. To je ono što vas uzbuđuje. Znate, postoje dve vrste ciljeva. To su logični i emocionalni ciljevi. Logični ciljevi su razumni, takve stvari činite jer imate pametne razloge. Na primjer, ja kažem prodavcu koji ima logične ciljeve, tvoja deca će biti žgoljava. Hoću da kažem dobro imati emocionalne ciljeve. Treba da težite nečemu što će vas ispuniti divnim osjećanjem kada ga budete ostvarili. Postoje opipljivi i neopipljivi ciljevi. Opipljivi ciljevi su kola, kuća i čamac. Ali vi u stvari ne želite kuću, kola ili novac, vi želite nešto što će u vama probuditi osjećaj. Zato se ja zalažem za emocionalne ciljeve, jer oni u ljudima bude divno osjećanje. Kada imate veliki emocionalni cilj u životu, neminovno ćete naići na konflikte, lošu sreću ili nepovoljne okolnosti. Ovo je možda najvažnija stvar koju ću vam danas reći. Nikada okolnosti koje vam pomažu ili odmažu u ostvarenju vašeg sna nisu izvan vas, one su u vama. Na toj činjenici se i zasniva ceo ovaj seminar. Vizija koju veličate u vašem umu, ideal koji ste ustoličili u svom srcu, to je ono što ćete izgraditi u svom životu i ono što ćete postati. Bilo mi je pravo zadovoljstvo što sam proveo ove trenutke sa vama u Torontu. Bobe, hvala što si me pozvao.